Ja ne znam da sam musliman, ali dobu činim. Ne znam, dobu činim Allahu. Dobu činim Allahu, dragome. Muftija, napadnuti smo ponovo. Držali smo se, bacili su. Bacali su ovako, pokušavali smo dok smo mogli, nismo i dalje. Nas trojica ostali na bini. Ove druge su odveli. Zdavo si naredbu, mi smo gledali kako izdaješ naredbu. Molim. Alo. Sila bila, mislim, počeli su vuć, čeputat, mene su pokidali i kejš i pantalone i šta mi nisu radili, ja sam u Ahmediji muftija. Sa Ahmedijom sam ovdje, molim te, zamisli te drskosti toga ovoga. Sad se dešava da Demek rasteravaju i ove tamo, one koji su nas napali. Bina, ja sam na bini ovdje sa tvojim babom i sa Hadži Ismetom. Ima, pobacali se ovdje. Nas trojica smo ovdje. Na bini smo samo još ja i... Mi smo trojica ostali ovdje i ostaćemo ko Bog da. Hadži Ismet Paramenković. Dok Allah ne odredi drugo. Sve su pobacali. I nas ubacili, mi smo se vratili. Halo. Policija, fakete su cijeloga pocijepali. A da hoćete vi nama i veru i obraz i sve uništavati. Hajde, izvolite, siđite. Aj Bože, lijepi se čuva. Pa vidio sam, čuli ste naređenja. Molim vas, najljubaznije siđite. Kako sad nas moliš, a prije si nas bre? Pa ceo dan vas ja molim, koga molite? Ceo dan sam vas molio. Mene ste molili. Tebe molimo mi vas da nas zaštitite ovo. Štitimo sve. I kako štitite? Naše mate uzeli presukute. Na koji način štitite? Ali ja ne znam ko je uzeo i kad je to bilo. Znam. Vidite li vi ovo, gospodine? Pa mi imamo svi neke sektore odgovornosti, ne odgovaram ja za... Ovo je sramota za ovu vašu službu, za ovu vašu značku ovdje. Ne moraš da me... Sramota sigurno. Sramota kad ste dozvolili da na ovaj ovakav način ovo uniformisano lice... Ja vas ne ljubazno imam. Molite, jel da? Pa molim vas ceo dan. Uzmi pištolj, puca. Samo mrtvi. Slobodno. Ode noćimo, ode spavamo, ode živimo dok smo živi. Kad mrtvi ili možete vi sad, vas je mnogo... Bog koliko je odredio vremena ne znam, ali hoću da ga... Jeste. Hvala Bogu sad, hvala Bogu oni sad snimaju kako se postavili. Hadži ja. Neka i oni, neka. Momci, siđite dosta bije. Ja. Bilo nešto siđite spine. Ma, silu su upotrebili, ostali smo nas prvi svoje samo na bini. Nemoj se solidarisati. Hajde, kružit ćemo se, aj sad. Pa viš da su svi otišli. Ne, gospodine, pa siđite mi šta. Ja sam bre, a da šta svi ljudi Ovo je njegova kuća. Oni su i došli tako. Ovo je njegova kuća, kuća od kuće. Sad ćemo da zovem ove parovi ljudi iz tima. Hasid, idi dovedi gore. Ovdje, idi dovedi još par ljudi iz tima. Da ih povrnite, hajde. Morat ćete da upodre sigurno do kraja da idete. Idi dovedi ovdje. Suka! Dobro. Radi, poslije kažeš nisi pa ti. poslije jeste. Pa šta će, evo ja Nisi ti, nikako nisi, samo. A poslije ćeš vidjeti šta će ti od djece. Ja sam ti rekao, sramit će se čuvaj i se, na brate, ovom i na čuvaj budućem. se. Ja se bratski molim da mi djecu ne pominješ. A moram da ti pomenem, jer i tvoje dijete moglo biti ovdje. I ovo je bajrak tvojega djeteta i tvoj. Jeste. Ali sramota, nažalost. Na takav način, ne vjerujem. Bravo. Suka. Alo. Dobro. Pa ništa, ovo da smo